stigli smo. Let je bio otprilike normalan, svetanje je bilo malo divlije, pivi, jako vjetar. Hvala Bogu, ne pada kiša, pa ćemo se snaći. Idemo polako do autobusa, pa nastavljamo kući prema Korku. Pa bit će valjda sve u redu. Svaki rastanak je tužan, tako je bio u ovaj. Šta da vam pričam, svaki rastanak je težak, tako je bio težak i ovaj, gledaš voljenu osobu sa suzama u očima, gledaš one male okice svog djeteta, mene su pune suza. Svaki put kad odem, kao da umre dio mene, ali što nas ne ubije, to nas rani, pa valjda budemo jači, tako kažu. Ne znam tu puno šta pričat, znači došli su po mene, došli sam na aerodromu, let ko let, 3 sata do sade, igraš igrice, piješ kavu i sad čekam autobus. Ne kupujem kartu unapred zato što mi je jedan put karta propala jer je avion kasnije po letanju u Zagrebu se nešto oteglo, pa tako da sad kupujem kartu kad dođem vamo. Evo sad čekaj 2 sata da dođe autobus i onda imam još neka 3 sata sa autobusom do Korka.